Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Svim hrišćanskim vernicima koji danas proslavljaju Božić, čestitamo ovaj veliki praznik hrišćanskim pozdravom Hristos se rodi. Večeras ćemo razgovarati sa našim uvaženim akademikom i dramskim piscem, gospodinom Dušanom Kovačevićem. Gospodine Kovačeviću, dobroveče i Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Mi ćemo večeras razgovarati, naravno, o Božiću, ali i o vašem detinjstvu, o odrastanju na selu, potom u Šapcu. Zatim, govorit ćemo o jednom veoma značajnom događaju koji ste vi nedavno priredili u Šapcu. Nazvali ste ga Posle 50 godina i evo, javno da vam se zahvalimo što ste dozvolili da naše kamere zabeleže taj jedinstven događaj i mi ćemo koristiti inserte sa te večeri i obogaćivati evo ovaj naš današnji razgovor. Naime, samo da kažemo da ste se vi posle 50 godina vratili u Šabac sa velikom zahvalnošću, poklonili vaše knjige, čak i pisaću mašinu. Ali evo da krenemo od onoga što je ipak centralna tema večeras, to je Božić. Pa nam recite šta u vašem životu predstavlja taj praznik, kako se on slavio u domu Kovačevića i kako se danas slavi? Božića se sećam kao jednog od najlepših praznika iz ranog detinjstva, ali ne zato što sam ja znao šta se događa i šta je bilo. Sad pričam već o godinama kada sam imao 3-4 godine, prvih slika se sećam. Sećam se da je bila posebna atmosfera, da je bilo uzbuđenje i da se pripremalo i da se nedeljama unapred spremalo i da smo čekali goste, jer sam ja rođen u seoskoj kući, odrastao sam i bio do neke moje 4. ili 5. godine na selu kad sam sa porodicom prešao u Šabac, ali to rano detinjstvo, te prve godine su bile izuzetno dragocene i vezane i sad danas kad se me pitali čega se sećam, ja više ne znam da li to čega se sećam sam stvarno doživeo ili sam ja malo to izmislio i malo domaštao, ali ono čega se dobro sećam, to je kad sam već imao nekih 4-5 godina odlazak sa dedom u šumu. Svaka kuća imala svoju šumu ili u dvorište i on je nosio sekiru i onda smo se vraćali sa badnjakom i pratio nas je naš veliki pas Gara, koji je bio, sad se sećam kao da je bio izuzetno veliki, u stvari nije bio on veliki, nego sam ja bio mali. I posle smo mi pričali da sam naučio da hodam dobro, održeći se za njega. Uprezali su ga u saonice i on me je vukao. To je bilo izuzetno bitno, jer je to bio moj kontakt i veza sa svetom životinja i ptica. I naravno, praznik je bio nešto što je bilo najdragocenije. Zapravo, sve kuće i familije u selu su slavile Božić, Uskrs i Slavu. To su bila tri praznika kada su se ljudi okupljali, kada su se dogovarali, mirili ako je neko bio u problemu sa nekim drugim, kada su se familije posećivale, kada su dolazili gosti u to doba uglavnom kolima iz drugih sela prvog ili drugog ili trećeg dana. I bila je posebna atmosfera i to je za nas decu bilo
najlepši i najradosniji, jer su sobe bile pune kolača. Tako da je ta, da je Božić i jedna od slika i osjećanja nešto lepo i slatko. Šta vam danas Božić znači? Imate li neki dublji doživljaj koji prevazilazi onaj površni utisak da je to samo stvar tradicije? Danas znači pre svega to sećanje o kome mi pričamo i koje je jako dragoceno i jako bitno za odrastanje čoveka i kasnije tek on artikuliše te slike i povezuje kako je ta zapravo svečanost i sve što se događalo nasljeđeno. I ja nikad nisam ustanovio kad je prvi put proslavljan Božić u našoj familiji, kad smo došli polovinom 18. veka u taj kraj, u Posavinu, odnosno u to mesto, u selo pokraj Šapca. Po predanju familija je došla negde polovinom 18. veka i na našem seoskom grobu je prvi spomenik, nalik na Stećak, negde iz 1820. neke godine. I taj davni predak se zvao Radovan. Da li je on umro u tu selu ili je donet, pa je doneta i ta ploča koja je nalik na Stećak, to nikad nismo ustanovili, ali smo negde poreklom iz tog trougla Hercegovina, Bosna i Crna Gora. Razne su priče i razni su mitovi, ali je jedno sigurno bežalo se od zulma. I niko nije napuštao svoj rodni kraj i svoje mesto zato što mu je negde bilo lepše i želeo je da napusti, nego je morao da napusti. E sad, tu naravno postoje razni mitovi, vezuju se za razne događaje, za razne bune u tim krajima i za to mesto za koje se priča čak da je bilo potpuno uništeno i spaljeno, ali pričam sad o tome da ta tradicija koja je doneta ili je tu samo dograđena u novoj sredini, to je nešto što će biti upisano u kod čoveka i to više nije moja čak ni volja, nego je to osjećanje da je to red. Tako da moj sin i moja familija, moja ćerka, to podrazumevaju kao nešto što je deo porodične tradicije i nečeg što je potpuno u skladu sa kućnim vaspitanjem i življenjem. I taj dan se, naravno, u drugim uslovima, ne kao što sam ja tad imao mogućnosti da izađem u dvorište, pa da odem sa dedom u šumu, pa da se vratimo, pa da gazimo sneg. Prva asocijacija na Božić mi je veliki sneg. Bili su stvarno velike zime i u to doba godine su bili snegovi negde od Nikoljdana kad zaveje i u to doba dok sam ja živeo na selu, sećam se da smo prtili neke staze i da sam ja išao i da vrlo često između tih nanosa snega nisam ni video šta se događa na drugom kraju dvorišta. Pamtim kao velike snegove, u stvari opet kažem bio sam mali pa je to izgledalo sve mnogo veće. Danas je priča drugačija jer mi se spremamo i sve to što je nekad bilo na dohvat ruke, znači žito je bilo u ambaru, sve što je bilo potrebno, drvo je bilo u dvorištu ili u šumi, danas se odlazi na pijacu i to se kupuje ili u samouslugu. I današnjoj deci, mojim unucima, je nemoguće objasniti da to drvo stvarno raste negde i da to žito negde raste i da ta priča koja je bitna za taj dan se dogodila i da je to stvarno bilo vezano za neku slamu i za nekakav način života koji je pre 2000 godina bio. A nije se menjao u tim seoskim sredinama skoro 2000 godina. Živjelo se, bio je plamen, bila je vatra, bilo je sve iskonske, a onda smo mi naravno u kućama to zamenili svećom i kandilom.
Kada govorimo o prazniku, da kažemo da ste vi i rođeni 12. jula 1948. godine, što je veliki hrišćanski praznik, Petrovdan. Zašto niste dobili ime Petar? Nisam dobio, postoje dva predanja zašto nisam dobio. Jedno je da je moj otac bio na službenom putu, bio je mobilisan, jer je to 48. godina, i bio je na remorkeru u blizini Sombora. Očekivao se napad Sovjetskog saveza i on je za moje rođenje saznao nekoliko, čini mi se, 2 ili 3 nedelje kasnije, jer su bili izolovani i moj kum je želeo da budem Dušan, a kumova se reč poštovala. To je jedna priča. Druga priča je da je moj deda želeo po njegovom ocu da se nastavi tradicija i da bude ta veza, ali meni ime Dušan negde je dato, čini mi se, najtačniji. Ne bih se osjećao baš najbolje kao Petar. Jer mi je jednom, sedao sam u ateljevu i bio sam nešto blago depresivan i sjećam se, ušao je Taško Načić i pogledao mi i rekao: "Znaš šta, nemoj nikad da budeš malo Dušan. Ti si Dušan, nisi malo Dušan." Toga se sećam i zato kad pričam o tom imenu, čini mi se da je dosta tačno. Nekome ime ne stoji dobro. Ne liči na ime. A nekome pristaje. Tako da je to jedan, mislim da je ovaj prvi razlog najtačniji, da je kum odlučio da se zovem. Tako i da nisam čak ni znao ko je taj čovjek. Jednog dana sam se sa stricem vraćao iz njive, iz polja, i sedeli smo na kolima na slami, velikom stogu slame, i jedan čovjek je terao svinje usput. Bio je dosta urušen. On mi je rekao onako usput dok smo prolazili, javio mu se i rekao mi: "Ovo je tvoj nesrećni kum." Jer je propao, bio je, nešto mu se desilo u životu. I tako da ta slika i prvi pojam, prvo sećanje na kuma je čovjek koji putem prašnjavim tera neke svinje, i nije mi baš ostalo u lepom sećanju. Evo, mislim da je zgodno da povežemo još jedan veoma važan detalj iz vašeg života, jer veoma rano bili ste, da tako kažem, u smrtnoj opasnosti, još kao beba sa 5-6 meseci, ali opet još jedan svetitelj je, čini mi se, veoma važan u vašem životu, a to je Sveti Jovan, jer se najveća drama dešavala upravo na taj veliki hrišćanski praznik, kada su hitno jurili saonicama, jel tako, da spasu vaš život, a kako ste mi vi preneli, da je čak vaše telo počelo da se hladi. Malo je simbolično, ali to je sve vezano za nekakve običaje, nekakve arhetipovi, neka čuda odrastanja u toj kući i u toj sobi. I bila je naravno ona drvena stara kolevka. I moja baba, koja je bila jedan od najsvetlijih likova u mom životu, naročito u tom detinjstvu, ona je bila i babica, i kada sam se rodio, ona me je izmerila na kantaru. I ja sam nju posle pitao, kad sam već bio veliki, da li sam slučajno ispao sa tog kantara.
da sam imao neke posledice. Ona je rekla da nisam i da sam bio velik. Tako da je ta priča sa tim rođenjem u toj kući kasnije se za Svetog Jovana tokom tih januarskih dana iskomplikovala i po priči babe, majka o tome nije voljela da priča, ali po priči babe sam se u jednom trenutku već bio ohladio i ona je zapalila sveću. I u poslednjem trenutku su rešili da sa onicama me prevezu do Šabačke bolnice i onda je upregnuto se konji i prebačen sam u Šabačku bolnicu i tamo sam se spasao nekako nekim čudom baš tih dana za Svetog Jovana, oko Svetog Jovana. To je prva priča o tom nekom spasavanju i ponovnom rođenju. Od ukupno pet, koliko ih ima, ali tako? Da, i kasnije sam imao još nekakvih popričnih nezgoda i bolesti i mogu reći samo to da dva ili tri vrlo teška slučaj teške bolesti sam preživao i to može da se kaže da je slučaj. Jedan put, dva put, drugi put, treći put, ali već ako vam se to desi pet puta, a da verovatnoća da preživite je minimalna, mislim da je neko se poprilično naradio čuvajući. Pa ili imate taj osjećaj da ste pod nekom ipak određenom zaštitom, evo pominjem dan na koji ste rođeni, potom eto dan kada je vaš život bio ukrožen, ali ipak je život pobedio. Pa, u mom slučaju ja ne da imam ili nemam, ja i da neću, moram da verujem u to. Kao što sam rekao, ajde, jednom se desilo. To je bilo kada sam imao 6 mjeseci, drugi put kada sam imao 5 ili 6 godina, jedan od najtežih oblika meningitisa. Mislim, to što pišem verovatno je posledica toga. Da nije bilo toga, ko zna, možda bi se bavio nekim ozbiljnim poslom. Zatim nekakav skok u Savu gde sam pa do posljednjeg incidenta kad sam na fudbalu dobio nezgodaciju sa srcem, a sinoć sam igrao fudbal. Znači, nešto i neko me ozbiljno čuo. I neko je stvarno se naradio i nasekirao i ja zloupotrebljavam. Poprilično zloupotrebljavam i ja mislim da se bojim da će mi neko jednog dana reći na šta više je bilo dosta. Ovo, više nema smisla, nego ti povedi malo računa šta radiš, ja odu da se odmorim. Neće, Božja ljubav je bezobalna, tako da. Da, ali duboko verujem da čovjek u životu čini svesno ili nesvesno, ili mu je to dato, ili mu nije dato nekakve dobre stvari. I da se to vraća, to se negde upisuje. I onda je to nešto što vam garantuje da će jednog dana kad vama bude zatrebalo da se na nekakav način vrati. Naravno da se to ne radi namjerno, to se ne radi planski, to se radi iz osjećanja da je red da činite dobro i ljudima i kad sam pomenuo i ptice i životinje svim živim bićima, jer ništa ljudski život nije vredniji od neke ptice i nečega. To je sve stvoreno i dato da živi i ima nekakav svoj razlog i smisao postojanja. I te hiljade vrsta ptica je kao hiljade vrsta ljudi na ovoj planeti. Zašto je neko beo, neko crve, neko žut, neko crn? Sve to ima nekakav svoj razlog i nekakav viši smisao koji mi ne možemo da dosegnemo. I cela ta priča
naša je u životu sve znak pitanja, znak pitanja, znak pitanja. Znate, tako da kada smo rekli malo pre da čestitamo praznik, moja želja je, na primjer, sve što sam stariji, samo da poželim zdravlje. I još jednu reč, ozdravljenje. Jer puno ljudi koje, naravno, u ovim godinama koje poznajem, imaju problema sa zdravljem i žele da ozdrave. Znači, za ove koji su zdravi, da sačuvaju zdravlje, a ko nije zdrav, da ozdravi. Mislim da je trenutak da kažemo sada nešto više upravo o toj večeri u Šapcu, koju ste priredili u Šabačkom pozorištu. Zaista onaj aplauz kad ste vi izašli na scenu je trajao neverovatno dugo. I evo prvo pitanje, kakav je to osjećaj eto kada priređujete jedan događaj u rodnom gradu i kada se grad na taj način zahvali vama? Negde u mojoj osjećajnosti i rekao bih i na javi i u snu, ja taj prostor o kom je sad pričamo nikad nisam napuštao. I sad ću reći nešto što je se dogodilo pre dve večeri ovde kada je bila premijera klaustrofobične komedije. Jedan lik koji se zove Vule Milicioner priča o svom zavičaju. I priča o nekim vukovima i onda u jednom trenutku kaže blago svakom onom ko svoj zavičaj ne mora da sanja. To je jedna stara narodna poslovica koju sam ja od muke izmislio. I to, ta rečenica je moje stalno osjećanje i jedna vrsta zavidnosti ljudima koji su rođeni u gradu, odrasli u gradu i gde su im prijatelji od osnovne škole. To je velika prednost. I kada sam se vraćao te večeri u Šabac na šabačku scenu, onda sam pričao o tome da sam ja zapravo u to pozorište prvi put ušao gledajući jedan komad kao dečak. Bio sam u osnovnoj školi. Kasnije smo ustanovili na osnovu godišta da to je bio Branko Ćopić. Ja sam danas u njegovoj zadužbini i mi vodimo kao zadužbina brigu o Brankovim knjigama, njegovim stvarima, njegovom stanu. Tad sam ušao ne znajući da ću se baviti pozorištem, da ću jednog dana sresti Branka i da ću biti u celoj toj priči. Upisao sam se u biblioteku kad sam naučio da čitam. Biblioteci sam poklonio moje knjige i Šabačkom muzeju sam poklonio pisaću mašinu na kojoj sam skoro sve ispisao od nekih tamo polovine 60. godina pa do negde 2006. kada sam uznapredovao u tehnologiji i sa biser mašine koja je bila mehanička prešao na električnu. I
Tako da je taj moj veliki skok u tehnologiji nezapamćen. I u fondu za njegovu nagradu i ta predstava u ovom pozorištu je napravila nekakav čudan krug da se mi sretnemo i da ja danas zajedno sa mojim prijateljima brinem o njegovoj ostavštini. A evo, ovo sad ostaje ovdje u Narodnom pozorištu. Kad sam pošao u prvi razred osnovne škole i dobio đačku knjižicu kao prvi dokument da sam budući ozbiljan čovjek, otišao sam u biblioteku i postao član, stalni posjetilac jedne od najznačajnijih i najdražih kuća našeg djetinjstva i rane mladosti. Čitali smo bežeći u neke daleke, uzbudljivije i slobodnije krajeve svijeta. U biblioteci sam upoznao junake knjiga koji su mi ostali prijatelji za sva vremena. Danas ću da poklonim mojih 8 knjiga, objavim ih u zavodu za udžbenike okolo savremenih dela, Šabačkoj biblioteci kao dokaz da nisam uzalud pozajmljivao i čitao knjige. Zamolio bih gospođu Sonju Zlatković-Đinić, upravnicu biblioteke, da ove moje knjige prihvati kao znak sećanja na godine kad sam učio da čitam i da pišem. Dvorišta sa zajedničkom česmom, ali u Beogradskoj ulici, Kostova Braševića i Oskara Dovića. U društvu sa njima ćete biti i dalje, hvala vam na tome. Kad smo već kod poklona, na stolu je moja pisaća mašina, koja sam napisao većinu drama i priča iz ovih knjiga. Mašinu s knjige završio sam Narodnom muzeju Šabac. Zamolio bih gospodina Marka Ljubovca i gospodina Branislava Stankovića da dođu i preuzmu ovaj poklon. Šabački vernik, lopu baština za budućnost, u kome će se i nalaziti vaša pisaća mašina. Također, želim vam da još dugo ne budete u muzeju, nego samo vaša pisaća mašina.
sam napisao svojim rukom i to će biti pokrao jednu mašinu. Ovo pisaću mašinom, napisao sam sve moje pozorišne i filmske priče, rane radove, kao da gimnazijalac i student, eseje, pesme, u vremenu od 1966. do 2006. godine. Maratonice radova na proleću javnog balkanskog špijuna, Sabirni setna kota tamo peva kao što obično komediju profesionalca, underground, bila jednom jedna zemlja doktora Šustera, pesme za čitanje, pevanje i još mnogo toga, znano i neznano. Ostavljam ovu moju dobru i dragu pisaću mašinu u Narodnom muzeju. Šabet da je čuvaju i da ne bude sam. Ne znam da li to znate, u stvari zapravo da objasnimo gledaocima da te večeri na sceni pored vas bili su glumci koji su takođe Šapčani, jel tako, poreklom, rođenjem, ali je bila vaša ćerka Lena koja je i otpevala jednu vašu pesmu San, ali ona je te večeri rekla da je bila iznenađena tim vašim potezom da ćete tu pisaću mašinu pokloniti muzeju. I u jednom trenutku, kaže, htela je da ustane, kaže, ne, ne, tata ne zna šta radi. Jer, kaže, tu je bila i ona fotrola kožna, kaže, ja sam taj miris osetila, ja sam uz tu mašinu rasla i bila sam uverena da će to tata ostaviti ili bratu ili meni. Ja nikome nisam, rekao sam samo supruzi da ću ja to učiniti, zato što u mojoj radnoj sobi ima mnogo stvari, predmeta, nagrada, kipova, ne znam svega što sam za ovih 45 godina dobio i mislim da bi to samo nekoga opterećivalo. Da bi to jednog dana bio nekome veliki problem da se čuva i da se preseljava i mislio sam da ta mašina koja je ispisala te stranice vezane za taj kraj dosta često, da je negde zaslužila da se smiri i da bude u tom prostoru koji je osiguran i obezbeđen za neka trajnija vremena. To nije pitanje mog straha da bi se nešto mašini desilo, nego jednostavno želim da ljude i moje najbliže rasteretim nekih obaveza. Čitavo veče obeleženo je bilo najpre vašom poezijom. Poezija koja se govori i peva, je li tako? I imali ste po vašem ličnom izboru nekoliko pesama koje su normalno i tematski podeljene. Jedna od tih je te pesme posvećene zavičaju, a podsjetimo da i kroz vaše drame vi ste obrađivali od Radovana III, jel tako, koji čezne za svojim zavičajem. Te večeri mogli smo da čujemo i pesmu Noćima sanjam. Iz Radovana, da. Noćima sanjam. Noćima sanjam pogled sa brda, sve stare kuće rodnog kraja. Noćima sanjam zelena polja i plavo nebo mog zavičaja. Noćima sanjam trešnju u cvetu, sva je u belom kao nevesta. Noćima sanjam da se udaje ta moja trešnja za princa Bresta. Noćima sanjam vašar u selu, veliki vašar jesenji boja. Noćima sanjam ja kolo vodim, do mene igra milica moja. Noćima sanjam, mlad sam ko nekad, kraj stare kuće nasmejan stojim. Noćima sanjam kako se budim i buđenja se jedino bojim.
možemo da se opet malo vratimo, jer ste i vi nas podsjetili da ste odrasli, dakle, u Šapcu, u jednom kućerku koji se nalazi u jednom zajedničkom dvorištu sa čuvenom zajedničkom česmom. Da, da. Kakve slike odatle možete da nam prenesete? To odrastanje, kada sam prešao iz sela u Šabac, je bio za mene jedan civilizacijski veliki pomak, zapravo iz jedne velike slobode do velike kuće i dvorišta, imanja velikog, prešli smo u jedno dvorište zajedničko. Tipično za taj period nekakvog ranog socijalizma, gdje je svaki kvadratni metar bio dragocen i velik. I moj otac je dobio taj stančić u tom zajedničkom dvorištu. I to dvorište je bilo nekad u vlasništvu zajedno sa tim kućicama, koje su ličili najviše na neke kuće za patuljke. Ali je nama tad bilo to dragoceno i izuzetno bitno i važno da imamo nekakav svoj prostor. Te kuće su pripadale čovjeku koga smo mi zvali Gazda Laza. A Gazda Laza je jedan od najnesrećnijih ljudi koje sam ja upoznao u životu, jer je to njemu oduzeto i ostavljena mu je neka šupica negde na drugom mjestu da se ne bi bogatio. E sad, on, pošto je bio vlasnik toga, a bio je predratni i prevoznik, nešto, on je imao nekakav kamion veliki i stari, i ja ga pamtim u tom ranom detinjstvu i u toj ranoj mladosti kao čovjeka koji non stop leži ispod tog kamiona i popravlja ga. I Gazdu Lazu samo pamtim po đonovima. Jer je ležao na nekoj dasi. Dole, s vremena na vreme bi ustao, otišao do česme te čuvene i sa nekakvim praškom bi se prao dva dana, onako crni gara, mi bi mu pumpali vodu, onda bi nas zamolio da ga gurnemo, jer taj kamion naravno nije mogao da radi. Onda bi njega mi izgurali na ulicu, u Masarikovu ulicu, i onda bi on na tu gurku upalio ga, napravio jedan krug i on bi se ugasio. Onda bi opet legao ispod tog kamiona, onda bi ga opet popravljao. Negde do rane jeseni, kada je odlazio na cerpo drva. I to je ta priča o tom miljevu. U dnu tog dvorišta bile su šupe, nekoliko šupa, i u toj jednoj šupi sam ja kao dečak već sa nekih 6-7 godina dobio prve golubove. I tu počinje jedna priča koja je veza do dana današnjeg. Bila su prvo dva, pa su onda četiri, onda sam ja sam i uz pomoć još nekih drugova napravio golubarnik, i nas četvorica smo imali u tri dvorišta golubarnike, i to je već bila ozbiljna priča. Jedan svet u koji sam ja ušao, jedan ozbiljan, ko nije se bavio tim, ne zna šta je strast. To je gore od kocke. Imao sam u dvorištu, dvorišta golubarnik, koji je obeležio moju ranu mladost, detinjstvo, i dan danas mogu da primetim golubova koji leti. Ako imao te golubara, znaju šta je to. To je obsesija, vrlo bliska bolesti. Međutim, to je neizlečivo ako se pomirite s tim. I uvek možete da vidite golubara na ulici, on ide i gleda ovako gore i zvaće nešto, to jede kukuruz. Ali danas nemate golubarnik, ali imate jedno školsko dvorište gde, da, u isto vreme ste navikli jedno veliko jato golubova. Da, koji dolazi i čekaju me. Svaki dan i kad god imam prilike, ja ih odnesem. I zanimljivo je, pošto sam ja rastao sa njima, ja sam znao da kad uđem u dvorište, da oni lete prema meni i da sleću mi na ruke. Nikad se to neće desiti nekom drugom. Ovi isto, kada me vide, oni me prepoznaju sa škole i lete prema meni, a prolaze, ne znam koliko ljudi tu prolazi ulicom. Prepoznaju i znaju tačno o kome se radi.
To je ta veza sa tim svetom i sa psima i sa mačkama i sa svim tim. Ja sam to dvorište o kome pričamo napustio tako što sam mesecima ranije, kad sam znao da ćemo se odseliti polovinom oktobra, te golubove delio. Delio i poneo sam samo jedan kave sa jednim štiglicem. I moj posljednji pogled je bio na to dvorište i dole na Golubarnik, pre nego što sam ušao u kamion. I tu se desila jedna prosto nevjerojatna stvar. Ja imam jednu sliku, fotografiju koja mi je možda najdraža iz tog perioda. Držim u ruci jednu golubicu koja mi je bila posebno draga. I ja sam nju kao nešto najdraže poklonio nedelju dana uoči preseljenja. Čuvao sam nju i tog goluba. Čuvao sam do posljednjeg dana u tom Golubarniku. Ostali su sami i onda sam dao tom čoveku koji je bio udaljen jedno 200 metara vazdušne linije od naše kuće, znajući, to su visoko letači, da će se vratiti, on je njoj iščupao jedno krilo. I te peruške će narasti. Ili se seku, pa onda ne narastu, a ako se iščupa, onda narastu. I skoro je iščupao jedno krilo da ne može da odleti. Golub neće napustiti golubicu, ostaće tu. I tako je pravio vezu. U stvari čekao je mlade da oni daju, da bi imao dobre golubove. Ja sam dva dana uoči preselja je došao u dvorište dole i vidio sam je. A ovo je na krovu. Ona je morala bez leta, znači bez orijentacije iz vazduha, da preleće sa krova na krov, koliko je mogla da leti tako očerupana i letela i doletela je tu i onda sam ja uhvatio i vratio je. I to mi je bio jedan od tako baš težih trenutaka u tom celom pakovanju, oseljavanju i prelasku u soliter u Novi Sad, gde sam sedeo, stojao na balkonu i posmatrao put preko Venca i Riškog za Šabac. Prve dve godine sam odlazio vrlo često. Vraćao sam se, a onda čovjek uđe u taj ceo posao, priču, školovanje i tako se polako samo fizički se odvaja. Zapravo sve slike ostaju i moje slike iz te rane mladosti su vezane za ljude, za arhetipove. To je jedno skladište kao beskonačne role filmova koje su pohranjene u sećanju. I kada se nečeg sećam, kada mi je potrebno nešto, ja se sećam i ljudi, i likova, i govora, i karaktera iz nekog tog ranog vremena, kada upoznajete svet, kada se upoznajete sa svim dobrim i lošim stranama i ljudi i vas. Kada sam došao u Novi Sad, dugo vremena sam provodio na balkonu gledajući put preko Fruške gore, jer nisam mogao se priviknem na soliter. I onda sam kasnije napisao samo jedan stih kao moje osjećanje. Tužan je pogled 12. sprata, visina ljude od ljudi deli i stana u nebo vode vrata, na nebu smo se ravno sreli. To je moje osjećanje života u soliteru i nekako sam se privikao na taj život. Čovjek se na svašta privikne, ako se privikne na soliter, ali sam celo život želeo da se vratim na zemlju, što smo kasnije kao porodice i učinili. Međutim, Novi Sad vam je doneo dva susreta koja su obeležila vaš život. Jedan je sa suprugom Nadom, a drugi je susret sa pozorištem. Pa, moju suprugu sam upoznao na Štrandu, to je jedno od najlepših, verovatno, rečnih kupališta tokom celog Dunava. I, evo, skoro 50 godina smo zajedno od tog prvog poznanstva i susreta na toj plaži. A u gimnaziji sam sa prijateljima radio jednu amatersku predstavu i onda smo dobili priliku da tu predstavu izvedemo u pozorištu Ben Akiba.
ta priča će se opet vezati za nešto što tad nisam uopšte računao da će. Nisam, niti sam ja pretpostavljao da ću se baviti pozorištem, niti da ćemo mi danas sedeti ovde u pozorištu i da ću ja u životu uz pomoć prijatelja sagraditi pozorište. Da ću se baviti tim već 15 godina i da je meni sad poslednjih 10 godina pod A graditeljstvo, a pod B pisanje. Ali, šalu na stranu, tad sam ušao u pozorište, znao sam da je to pseudonim Branislava Nušića, ali nisam znao da ću se kasnije njim toliko baviti i da ću za proslavu obeležavanje 150 godina od njegovog rođenja napisati komad Rođendan gospodina Nušića. I da će vas ljudi nazivati novi Nušić. I da li to smatrate opet nekom tajnom simbolikom ili možda nekom mističnom inicijacijom da je zaista Branislav Nušić umešao tu prste? Ima u mom kretanju kroz te prostore dosta priča i nekih stvari koje ne bi mogle biti sasvim slučajne. Ta priča da sam ušao baš u pozorište Benahibe i da sam sa prijateljima radio predstavu koja je bila deo mog diplomskog rada i naš zajednički i rad i oproštaj od gimnazije, s kojom sam inače kasnije nešto i gostovali kao amateri, je završena i ja sam došao u Beograd da studiram likovnu akademiju. A onda opet slučajno sam kao ušao sa jednim prijateljem na akademiju pozorišnu i kao slučajno sam imao knjigu priča i mene su primili na osnovu nečega što po propisu nije bilo u redu, za prijemni ste morali da predate dramu. Ja sam predao pripovetku od stotinak strana, ja sam na osnovu te pripovetke primio, kao slučajno. Mislim, previše je slučajnosti da bi bilo slučajno. I sve se to nalazilo u Knez Mihajlovoj ulici, gde ste i dolazili na ekskurzije, a potom, evo, od 2000. godine ste i akademik, naravno, akademija se nalazi u toj istoriji. Knez Mihajlovoj. Da. Da, i to je slučajno. I to je slučajno da sam iz Šapca, kao što je uobičajeno, i kao ono mom autobus iz Kota Tamo Peva došao sa ekskurzijom. Vrlo slično smo putovali. I onda su nas naravno dovezli do Moskve. Tu je u svoje vreme bio parking veliki i onda naravno red je da se prođe Knez Mihajlovom, zato što ćete videti Albaniju, koja je u to vreme bila sigurno najviša zgrada na planeti. Tako čudo niko nikad nije video. A onda se produži do Kalemegdana da se obiđe jedno od najznačajnijih i najlepših mesta u Beogradu, što i jeste istina, to nije pitanje dečije mašte. I naravno završava se Zoološkim vrtom. Dolazak u Zoološki vrt, što ću ja kasnije koristiti sa onim pričom, sa pričom u Kotu Tamo Peva da Miško ide da vozi autobus samo da bi ga odvezao do Zoološkog vrta i da vidi majmune. I mi smo tad videli te životinje koje smo nekad skupljali i lepili na onim sličicama iz životinjskog carstva. Imali smo dosta podataka o njima, ali to su bili albumi. I te čokoladice su bile nešto što je bilo najukusnije u to doba. Nikad ništa slađe nisam kasnije jeo. Da bi sa ta priča u Zoološkom vrtu vezala nekde duboko u mome sećanju iz tog detinjstva i toliko je to bilo živo i impresivno to što smo tad videli. On nije ni blizu kao što je danas tako bogat i sa toliko životinja i ptica, ali mi je ostao u nekakvom čudu i onda sam ga ja upisao i u Ko to tamo peva, taj put prema Zoološkom vrtu i početak undergrounda.
je isto vezan za Zoološki vrt, to su istiniti događaji. Jedan i drugi, i to bombardovanje, odnosno stradanje tih ljudi u autobusu, je jedna od priča koja se dogodila stvarno, i bombardovanje Zoološkog vrta i bežanje životinja posle bombardovanja 6. aprila je stvarno istinito. Tako da je ta priča nastavak tog mog, to je moje veze iz ranog detinjstva za životinje, da li su one u dvorištu, da li su one u staji, da li su one u oboru ili bilo gde gde sam ih sretao. Mislim da to sve što pričam je bilo vezano za te rane dane i kad pričam, naravno, ja se sećam te priče vezane za babu pre svega, pa onda za dedu i za taj malo romantični, za te malo romantične slike koje nisu bile ni malo romantične. Život na selu je bio izuzetno težak i mene su vodili kao dete ili dečaka u polje i gledao sam to i pomagao i radio sam ili smo čuvali goveda kao što sva deca na selu rade, ali je to bio izuzetno naporan i težak život. I nije slučajno da su ljudi sa sela, kogod je mogao da napusti, odlazio. I naša velika kuća koja je bila zapravo zadruga, gde su bili baba i deda i pet sinova i ćerka, da je ostao samo jedan od sinova na celom imanju. Ostali su se razišli po gradovima, otišli u državne službe i naravno okupljali se za te praznike. Naročito za slavu, kada bi dolazili svi iz svih krajeva gde su tad živeli. I to je naravno, to je centar, ta kuća je bila centar dok su baba i deda bili živi. I kad pričamo o tom mom odrastanju, detinjstvu i ovom velikom prazniku i kada se ja sećam dede, ja to dok sad pričam imam osjećaj da sam dete. Jer to su slike iz ugla tog dečaka i za trenutak samo se trgnem i pomislim kako je sve to prošlo i ja sam danas deda. Tad, u tom vremenu, a i kasnije kad sam bio nešto stariji, pojam dede je bio nešto što je izuzetno bogato životom, godinama, star čovjek. I kad pomislim sad kako se čovjek u životu menja i kako se prilagađava i kako, kada sam ja tad slušao da je neko, da ima 60 godina, to bilo za mene nepojmljivo, to je bila duboka starost. To je. I danas kada ja imam više znatno od toga, pomislim kako ni 100 godina baš nije nešto kao u maratoncima. Vrati vam se sve ono s čime ste se igrali. Ali videlo se te večeri u Šapcu koliko ste ponosni što ste zaista postali deda i tu ste javno po prvi put u stvari izrecitovali jednu pesmu koju ste posvetili vašem unuku Vuku. U toj mojej familiji, velikoj familiji, bio sam najstariji, odnosno prvi unuk i kasnije najstariji, i imao sam sve privilegije unuka koji je prvi došao i odrastao sam uz puno ljubavi i igre i tako, svega onoga što dete može da doživi u jednoj velikoj kući. A mom unuku Vuku sam posvetio jednu pesmu i pošto sad kad sam pisao bio je on sam, a sad je tu i Luka i Teodor, znači morat ću još dve pesme da napišem, ako Bog da, još nekoliko. Tako da sam napisao tu pesmu i ja ću sad pročitati, pošto je ona vezana za sve ovo o čemu smo pričali, a mi smo pričali dosta sad o pticama i životinjama. I ovo je sad moje nekako sećanje na sve to što sam voleo, uz to što se moj unuk zove Vuk.
i pesma se zove Moj unuk Vuk. Neko voli šumske ptice, neko voli veverice, neko srne i lisice, neko medu, neko lane, neko voli čak i vrane, neko voli sve što leti, neko voli sve što hoda, leti, leti, hoda, hoda, dugonoga ptica roda. U šumama i u vodi, jednom reči u prirodi, svako voli nešto lepo, nešto drago, nešto milo, bez obzira da li hodalo, da li trčalo ili letilo. A ja volim, moram reći, kad pričamo o toj sreći, po najviše, po najlepše mog unuka, dobrog Vuka. To je priča o Vuku. To je i pesma, i bajka, i basna. Da, sve je priča o Vuku i o svemu tome što sam ja video i to lepo ime koje čuva ljude i koje negde simbolično me podsjeća na Vuka Karadžića, kome su to ime i dali da bi ga sačuvali. Gospodine Kovačeviću, pošto mi imamo obilje materijala, najviše i Šapca, to što smo snimili čitavo veče, predlažem da sledeće nedelje nastavimo ovaj naš razgovor. Ubeđen sam na veliko zadovoljstvo naše publike. Hvala. Poštovani gledalci, hvala vama što ste bili sa nama i još jednom vam čestitamo praznik. Rečima Hristos se rodi. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.